Dame i gospodo, dragi prijatelji, naši preci su pre 100 godina leteli nebom iznad ovog krasnog krajolika, nebom iznad naše lepe otadžbine Srbije. Oni su onda u to vreme, dakle, shvatili prednosti, elitizam, vrednosti vazduhoplovstva i vazdušnog sporta. Bilo je raznih kriza i onda se dogodilo nešto što je sasvim logično. Da jedan čovek u Smederevskoj Palanci, Zlatan Bečić, zamenik predsjednika Skupštine opštine Smederevska Palanka, shvatio upravo to, te prednosti vazduhoplovstva. Dakle, na njegovu ideju mi u Vazdušnom savezu nismo imali izbora. Mi smo prihvatili tu pozitivnu inicijativu, ideju i kao Vazdušni savez podržali tu aktivnost. Ja se radujem onome što je Zlatan Bečić sa svojim saradnicima uradio prošle godine i kažem da će Vazdušni savez Srbije i u narednom periodu sve više pomagati takve aktivnosti, ne samo ovde, nego i širom Srbije. Dopustite da u ime mojih prvih saradnika, gospodina Nikole Borovca, člana upravnog odbora i generalnog sekretara Željka Ouke, da vas pozdravim u njihovo ime i u ime Vazdušnog saveza Srbije. I na koncu proglašavamo otvorenim festival balona Kisi i otvoreni kup Srbije u balonarstvu. Hvala vam puno i srećno. Hvala najlepše dok im ovim lepim rečima. Ja ostaje samo da pozdravim još jednom ove fenomenalne momke iz aero mitinga Jezdenica. Jedan veliki aplauz za njih. Oni će nam sada pokazati kako to rade najbolje na svetu, tako su mi rekli. Uskoro će se takmičiti u Mađarskoj na jednom svetskom takmičenju ili o tome drugom prilikom. Predlažem vam da uživate u muzičkom programu, a od sutra vidimo se na aerodromu. Uživajte!